Jermensko ministarstvo odbrane je saopštilo da ne odbacuje mogućnost upotrebe sila ukoliko azerbejdžanske snage ne napuste jermensku teritoriju u okviru razumnog roka. U slučaju nedostatka mirnog rješenja u razumnom roku, ukoliko se azerbejdžanske snage ne vrate na njihove početne pozicije, jermenske oružane snage imaju pravo da reše problem pa i silom, navodi se u saopštenju. Ministarstvo je još jednom naglasilo da je bilo kakvo kršenje zakona jermenske države apsolutno neprihvatljivo i da azerbejdžanske trupe moraju da napuste jermensku teritoriju. Iz Jerevana su pozvali da se ovo pitanje reši mirnim putem i zatražili su međunarodno posredništvo. Ministarstvo odbrane Jermenije je saopštilo 12. maja da su azerbejdžanske oružane snage pokušale da izvedu određene operacije na granici u provinciji Sjunik u nameri da prilagode granicu. Posle reakcije Jermena, Azerbejdžanci su prestali sa aktivnostima i pristali su na razgovore kako bi se smirila situacija. Istog dana vršilac dužnosti premijera Jermenije Nikol Pašinjan je održao sastanak bezbednostnih snaga na kojem je opisao situaciju kao kršenje jermenske teritorije. On je tada rekao da su Azerbejdžanci prešli granicu i ušli 3,5 km unutar Jermenije.